Ovoga jutra sa gospođom Biljanom Šahrimanjan Obradović ispred Centra za stratešku analizu. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Hvala i gospođi Zvezdani Jeftić, novinarki Informera, što je sa nama ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Evo da vidimo, kad smo već tu, šta piše Informer. Kažu za pobedu da 17. decembra slavi pristojna Srbija, borba za Srbiju i za svakog običnog čoveka. Nikada se u prethodnih 45 godina nije desilo da se isti broj vraća u Srbiju kao što iz nje odlazi. To su istorijske stvari, rekao je sinoć predsjednik Vučić na velikom mitingu Srpske napredne stranke koji je održano u Beogradskoj areni. S tim u vezi imamo i neke kadrove tog okupljanja. Da li nam popunjenost kapaciteta same Beogradske arene govori možda čak i dovoljno o tome koliko sami Beograđani i oni iz okoline koji su u stvari došli i poželjeli da pruže podršku ne samom predsjedniku Vučiću kao instituciji ove zemlje i kao legitimno izabranom predsjedniku, već i celoj Srpskoj naprednoj stranci, odnosno politici koju ona zastupa. Ono što je svima negde poznato jeste da je već izvesno vreme predsjednik Srpske napredne stranke, gospodin Miloš Vučević, trenutni ministar odbrane. Zvezdana, šta nam možete reći? Verujem da vi imate i više informacije nego što piše u samim novinama. Da, tako je, tako je. Videli smo, zaista juče je bio veličanstven dan za našu zemlju. Prepuna arena, znači preko 30.000 ljudi je bilo u samoj areni, a oko arene je bilo više od 10.000 ljudi koji uopšte nisu ni mogli da uđu. Zato se i predsjednik Vučić izvinio svim tim ljudima koji nisu mogli da uđu u arenu. Zaista videli smo jako ključne poruke juče što je i sam predsjednik Vučić izgovorio i naravno Miloš Vučević i naravno svi oni koji su bili za govornicom. Predsjednik Vučić je po ko zna koji put rekao da Srbiju neće dati, da će naravno braniti njen integritet i naravno da će biti na strani građana, na običnog čoveka će biti fokus i to je ono jako bitno, zato što je stvarno juče rekao da zaista svi političari i svi naravno iz Srpske napredne stranke treba da imaju fokus na običnog čoveka, da razgovaraju sa običnim ljudima, sa, da kažemo, seljacima i da prosto da će to biti, da kažem, jedan od zadataka i u budućnosti, ali naravno i da će se voditi nezavisna politika kao i do sad, da je naša zemlja slobodarska i naravno da nećemo, da kažemo, pokleknuti pred pritiscima Zapada i to je ono najbitnije. Iako smo mi mala zemlja, ali zaista se držimo onako, da kažemo, čvrsto i hrabro i nećemo da pokleknemo ni pred kojim pritiscima. E sad, između ostalog, oglasio se i Tomislav Nikolić, kog dugo nismo imali prilike ni da vidimo, ni da čujemo. On je bio jedan od govornika na sinoćnom mitingu i rekao sve osim pobede SNS-a kockanje je sa sudbinom Srbije. Da li na našoj političkoj sceni postoje oni koji se kandiduju za bilo koju funkciju, a da misle da poljoprivrednici, da ljudi koji žive na selu u stvari nisu važni, da njihova budućnost uopšte i nije nešto čima bi oni trebalo da se bave, da fokus treba staviti na Beograd i na taj krug dvojke i da li se zbog toga nazivaju elitom, zato što su njihovi interesi ono što je njima bitno i tu se ta priča negde završava? Mislim da prvenstveno bivši predsednik naše republike Tomislav Nikolić i tekako razume šta se dešava u zemlji, da on obavlja isto tu funkciju i svestan je svih tih dešavanja. Oni koji ciljaju negde Beograd, to je njima limit. Oni znaju da preko tog limita dalje ne mogu. Znači, zato se fokusiraju na tu jednu tačku. Verujući to da će da osvoje Beograd, vidjet ćemo kako su Beograđani raspoloženi, ali svakako pokazuje da upravo Beogradska arena da je okupila ljudi iz čitave Srbije, jer pogledajte samo podatak da je negde predsednik Vučić prvi od predsednika koji je sišao međunarod, koji je išao po raznim selima, koji je išao po raznim gradovima i razgovarao je sa meštanima i pitao ih je direktno oči i oči šta je to ono, dragi građani i građanke, što vama treba, kako mogu da pomognem, ja sam došao tu, ne plašite se nikoga da mi kažete šta je to ono što je vama ovde potrebno za osnovan život. Znači, on je jedan od predsednika koji razgovara sa narodom, kojim se ne obraća samo preko malih ekrana, nego je tu on prisutan i to narod osjeća i to narod ceni. To ne možete vi ništa da glumite, zato što je juče viđeno u areni da zaista, ja mislim, da se osjeća da je predsjednik Vučić čovek koji voli svoju državu, koji će da se bori za svoj narod i koji neće da pusti državu upravo neodgovornim političarima koji samo daju nekakve pompezne izjave, a iza tih pompeznih izjava je neodgovorna politika, odnosno politika koja može da ide na uštrb
uštrb svakom građanju. Naravno da je svaki građanin bitan. Pogledajte samo to da nam prestoje sada novogodišnji praznici, božićni praznici i svakom građaninu je bitno da ima dobar životni standard da bi on mogao i svom unuku i svojoj deci da kupi poklon, da kupi paketić za novu godinu koji sada dolazi da se deca raduju i da da toj deci u stvari nadu da oni mogu da osnuju svoje državi. A vraćanje naših građana iz inostranstva u Srbiju, to govori samo prilog tome, naravno da niko ne voli da živi u tuđini, niti ide u drugu državu zato što je njemu to drago, ali vraćanje u državu, to je jedan veliki uspeh i to je jedan veliki korak da smo mi pokazali da u stvari jako društvo, znači jaka država i jaka ekonomija. Prvenstveno, naravno, tu stup jeste i ekonomija, a ekonomija ta koja je upravo vraća naše građane i daje joj nadu da mogu ovdje da stvaraju državu. Čisto, pre nego što nastavimo sa pitanjima podataka, u junu 2012. godine na računu Srbije bilo je svega 70 miliona evra, a u ovom trenutku imamo 5 milijardi evra, rekao je sinoć i sam predsjednik, kad već govorimo o ekonomiji. A sada, evo, da nastavimo dalje. Da, evo, na primjer, pitanje za Zvezdanu Jeftić, možete kako komentarišete, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da svi u Evropi znaju da Albin Kurti neće dozvoliti Srbima u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji da izađu na izbore 17. decembra, jer traži da priznamo takozvano, znači da stavimo to pod velikim slovima, takozvano Kosovo, da bi Srbi dobili pravo koje im pripada. Kako komentarišete to? Pa evo kažem, to nije nikako iznenađenje zato što smo mi ranijih, da kažemo, nedelja znali da premijer lažne države nažalost neće dozvoliti Srbima na Kosovu i Metohiji da glasa. Prošle godine također im je uskraćeno pravo i to dva puta za tako nešto i smatram da je to zaista za svaku osudu zato što mi vidimo da u 21. veku jedan čovek, jedan, ajde kažemo, terorista, mogu tako slobodno da kažem, da ne dozvoljava našem narodu da izađe na izbore i da mu uskraćuje osnovno ljudsko pravo i dostojanstvo mu uskraćuje, znači prosto ne da ljudima da glasa, tako da zaista i na sve to, eto mi vidimo da međunarodna zajednica ćuti, znači da se nijednim, da kažemo, delom ni ovoga puta nije oglasila da kaže i dosudi tako nešto, a zaista svi oni znaju da šta Albin Kurti smjera i da neće dozvoliti Srbima da glasaju. A dokle će ta međunarodna zajednica da ćuti? Ja mislim, se postavlja uvek to pitanje. Zaista, ja mislim da to se neće promijeniti, nažalost. I predsjednik Vučić zaista je uvek za dijalog i uvek želi da razgovara i sa predstavnicima Evropske unije i sa međunarodnom zajednicom oko svega toga, ali mislim da se to neće promijeniti još dugo i da mi zaista moramo da se okrenemo nekim drugim zemljama, prijateljskim našim zemljama. Evo recimo moram danas da pomenem izuzetna važna poseta italijanske premijerke Giorgia Meloni. Danas sa predsjednikom Vučićem u 1 sat će biti svečan prijem ispred Palate Srbije i fokus će biti na dijalogu Beograda i Prištine. Znači mi zaista ćemo pratiti sve to i verujem da će i oko ovoga biti pitanje i oko ovog glasa i odnosno zabrane glasanja našim ljudima na Kosovu i Metohiji. Verujem da će predsjednik Vučić se i oko toga dotaći sa Đorđom Meloni i moram da kažem da će biti razgovori ne samo o Kosovu i Metohiji nego i o ekonomskim stvarima i o bilateralnim saradnjama i tako dalje i naravno o novim investicijama zato što pomenulo se da će Italija da bude, da kažemo, ta zemlja koja će u narednom periodu budućnosti dovesti nove investicije u našoj zemlji. To je jako velika i važna vest, ali kažem, eto, za svaku osudu je što Albin Kurti radi i ja se zaista, da kažem, nadam da će se to promeniti, ali poznajući njega i poznajući naravno ljude oko njega, mislim da dok god on, da kažemo, je premijer lažne države, da se to nažalost neće promijeniti. Čak i opozicija na Kosovu i Metohiji osuđuje to i kaže da nikada do sada se nije desilo da neko ko je bio premijer lažne države ili bilo ko, znači na toj poziciji se nije tako ponašao kao Albin Kurti. Lični interes. Apsolutno lični interes. Ali evo, čuli smo da je na nekim od sastanaka koji su vođeni u Briselu, kada Albin Kurti negde previše usiljeno zahteva samo jednu jedinu stvar, a to je da ne dođe do formiranja zajednice srpskih opština, da je na sve moguće načine omalovaži kako ne bi imao za koga li da je formira, s tim u vezi ono što je za njega san jeste etnički čisto Kosovo, a onda mu predsjednik Vučić kaže, ajde, urazumi se, ja sam i tvoj predsjednik.
I to zaista jeste tako. Koliko je on svestan te hijerarhije kada se pregovara uopšte? Vidite, Albin Kurti je zasigurno neko koji je ušuškan u jednu mirnu luku što se tiče tog političkog dela, zato što znamo da su najveće sile sveta priznale nezavisnost takozvanog Kosova, ali vidimo da te najveće sile sveta sada i tekako reaguju, jer ovakvim postupcima Albin Kurti što radi, što zabranjuje srpskom narodu da glasa, on pokazuje da ipak Kosovo nije ta demokratija kako on pokušava da je predstavi u svetu, jer stalno se govori o nekoj demokratiji, o nekoj reformi da postoji u sistemu Albina Kurtija, mi vidimo da je ovo upravo suprotan primjer i samim tim on u stvari otežava svoju poziciju u međunarodnoj zajednici i pred tim međunarodnim partnerima, zato što on ne razume da prelazi te određene granice koje štete njemu prvenstveno i da međunarodna zajednica svakako sve to beleži. Oni ne moraju svaki put da se oglašavaju, ali kada se nakupe dve, tri tačke, oni i tekako reaguju, jer mi vidimo da svaki put kada dolaze i predstavnici Evropske unije ovde u Srbiju, da oni ne dolaze samo da pričaju, nego dolaze sa nekim određenim predlozima. E sada, mi te predloge naravno sve ne prihvatamo, mi gledamo šta je dobro za naš narod, šta je dobro za našu državu, pa tek onda sednemo da pregovaramo. Ali kad kažete da međunarodna zajednica reaguje, kad se, da kažemo, skupe tako dve, tri tačke koje im upadnu u oči, ali on opet tera po starom. On tera po starom zato što on misli da je retorika zapaljiva prema Beogradu, na njemu diže popularnost, ali on ne shvata da u stvari to njemu smanjuje popularnost i smanjuje političku moć i da neće međunarodna zajednica i Sjedinjene Američke Države to tolerisati. Ne bi bilo po prvi put da Sjedinjene Američke Države nekog lidera u Prištini za 2-3 dana u stvari skloni i dovedu nekog novog. Tako da Albin Kurti je negde bio na toj granici i bio na toj prekretnici, ali vidimo da i dalje tu. E sad, on je dalje tu, mi moramo sa njim da pregovaramo, mi vidimo da on nema apsolutno nameru da poštuje ni jednu tačku iz Briselskog sporazuma, ali zato smo mi tu da radimo. Mi tu radimo za našu državu, idemo ka normalizaciji, vidimo da nam se to i tekako vraća, da je Evropska unija i Sjedinjene Američke Države naše napore prepoznaju, samim tim tu su te direktne strane investicije, tu su nova radna mesta, tu je bolji BDP i životni standard naših građana, tako da mi svaki put za tim pregovaračkim stolom radimo u ime naroda i naše rukovodstvo i predsednik Vučić se zalaže za naše interese. To sad, šta će Albin Kurti da radi? Pa on neka vidi posle iza zatvorenih vrata kada bude oči u oči sa tim predsednicima međunarodne zajednice, kakve će on u stvari konsekvence i posledice da ima. Ono što mi radimo to je da se zalažemo za sigurnost i bezbednost i bolji životni standard naših građana. Koliko u stvari ne samo zapaljiva, već i ratna retorika prema Srbiji negde samom Albinu Kurtiju ruši kredibilitet ako ga ima u međunarodnoj zajednici, ali sa druge strane mu i tekako povećava rejting kada je reč o podržavaocima nezavisnosti Kosova, mislim na sve one Albance koji žive na tom prostoru. Ne znam da li se i vama čini da je to tako. Vidite, ono što se tiče taj podatak oko Albanaca na Kosovo i Metohiji. Sjećate se koliko su se ljutili kada je došao sa sastanka koji je bio u Ohridu i kada su svi rekli da zajednica srpskih opština mora biti formirana, jer je jedan međunarodni dokument mnogo važniji i ima mnogo veću težinu kao pravni dokument u odnosu na nepostojeći ustav, nepostojeće države. On zna da kada oformi zajednicu srpskih opština da on više neće imati šta da traže na Kosovo i Metohiji. To je onaj lanac za koji se on drži. Kad se prekine ta karika, kada se osnuje zajednica srpskih opština, on će da ode u prošlost od strane njegovog opozicionih, u stvari, protivnika koji su tamo, ali podatak jeste da svake godine preko 80.000 Albanaca napušta teritoriju Kosova i Metohije, što znači da oni uopšte nisu zadovoljni politikom niti životom koji tamo on njima pruža. Ja bih samo dodala, evo, kad je bio sada samit OEPS-a, bukvalno, kako da kažem, taj fokus je na zajednici srpskih opština, zaista. I ja verujem da kažemo, druge zemlje će prepoznati i oni koji su čak i priznale nezavisnost Kosova, da oni se sad polako, da kažemo, dvoume i da će u budućnosti promeniti mišljenje. Hajde samo da se vratimo na održani miting Srpske napredne stranke, s obzirom na to da nismo uspeli da prokomentarišemo sve govornike. Jedan od govornika bio je i aktuelni predsjednik privremenog organa, odnosno i dalje zvanični gradonačelnik grada Beograda, gospodin Aleksandar Šapić, koji je rekao koliko su se Srbija i Beograd razvili u posljednjih 10 godina, to ne vidi samo zlonameran ili onaj ko to ne želi da vidi, rekao je kandidat za gradonačelnika. Dok mi vodimo Beograd i Srbiju, Kosovo i Metohija će uvek ostati deo Srbije. Srpski narod će ostati onakav kakav je uvek bio,
rekao je sam Šapić. Obzirom na to da obe živite u gradu Beogradu, možete negde i da potvrdite ili da demantujete ovo što je on sam rekao. A druga stvar, on je pomenuo pitanje Kosova i Metohije, iako je gradonačelnik grada Beograda, ali sledi politiku Srpske napredne stranke. Ima onih koji se kandiduju, na primjer, za gradonačelnike, a ne slede politiku onog kojih na tako nešto kandiduje. Sa jedne strane, i gostujući u specijalnoj emisiji Ćirilica, govorio je na temu porodičnih vrednosti i svega onoga što bi negde trebalo da zadržimo, a što je devastirano usled svih dešavanja u svetu, i nije za to nikoga okrivio. Okrivio je nas kao narod koji bi trebalo da ostane svestan svojih korena, svog postojanja i svog vekovnog postojanja na ovim prostorima. Zašto je taj Đorđe Meloni veća Evropljanka od bilo koga ko živi na teritoriji Republike Srbije, samim tim i Kosova i Metohije? Kako biste prokomentarisali upravo dešavanje? Evo, ja sam juče stvarno gledala i narodno obraćanje Aleksandra Šapića, i sam predsjednik Vučić je pohvalio rad Aleksandra Šapića, i evo, nas dve, naravno, kao i svi mi, živimo u Beogradu i zaista možemo da vidimo poboljšanje uslova Beograđana, iako su, da kažemo, mnogi osporavali i rad Aleksandra Šapića, i dan danas i opozicija osporava njegov rad. Ja zaista moram da kažem da pripadnici opozicije, evo, tačnije Vladimir Obradović, kandidat za gradonačelnika Beograda, liste Dragan Đilas, rekao je da se, da kažemo, da su Beograđani nezadovoljni statusom i kako mi živimo i tako dalje. Rekao je da su ti autobusi novi, moram stvarno da kažem ovaj podatak, zato što je vrlo interesantno, to je u Novom magazinu, znači evo, gledalci mogu to da i pročitaju, je rekao da je tih 300 novih autobusa koje je grad Beograd doveo, da su sumnjivog porekla. Znači on je sad, da kažemo, postao ekspert za autobuse, iako nije urađena nikakva ekspertiza da se uopšte prouči da li su oni generalno sumnjivog i porekla i bilo kakvog, znači, kvaliteta i tako dalje. I rekao je da će metro biti kruna gradskog, da kažemo, saobraćaja. Kakav preokret, a samo nedelju dana ranije, znači, su predstavnici opozicije u Utisku nedelje i u njihovim, da kažemo, medijima i u novinama svi do jednog kritikovali metro i rekli kako metro treba da se stopira i ne treba da se sagradi. A eto, isti Vladimir Obradović pre dva dana je dao veliki intervju u Novom magazinu, svi mogu da pročitaju, i rekao je da će metro biti kruna gradskog saobraćaja u Beogradu i da će to poboljšati građanima život i tako dalje. Tako da mi vidimo zaista jedno licemerno ponašanje. A kažem, znači, Aleksandar Šapić je zaista dosta toga uradio do sada. Pre svega, besplatni vrtići su, besplatni udžbenici. Evo, sva dečica su dobila vaučere od 6.000 dinara. To mnogo znači sada ljudima i očevima i majkama sa pred Novu godinu, da mogu dečici da kupe nešto za praznike i tako dalje. I mnogo toga, naravno, gradski saobraćaj je poboljšan i mnogo toga će se još izgraditi. Naravno, Beograd na vodi je tu. Tako da, ja bih vas zamolio... Samo bih kratko da prokomentarišem. Evo, prokomentarisat ćemo vas. Da, kratko, evo. Generalno, kada pogledamo gospodina Šapića, on je preuzeo na sebe negde baš ne tako popularne korake i bio je dočekan na nož, ali mi vidimo da on od tih svojih ciljeva nije odustao i doveo je do kraja, u tako kratkom vremenskom periodu, neke reforme u Beogradu. I zaista mi vidimo da evo opozicije daje negde neodgovorne izjave. Oni konstantno pričaju da je Beograd zagađen. Kako mi to pitanje da rešimo? A onda, sa druge strane, oni kažu da neće zelenu agendu, da neće zelenu tranziciju, da neće litijum, da neće litijumske baterije, a hoće da Beograd bude nezagađen. Znači, oni su tu apsolutno neodgovorni, zato što oni bi da kupujemo mi litijumske baterije od drugih zemalja, ali ne da ih mi proizvodimo i da imamo upravo čist vazduh. I zaboravljaju da spomenu taj podatak da je Republika Srbija sa Evropskom unijom potpisala ugovor o zelenoj agendi i dobila 263 miliona bespovratnih sredstava za 7 projekata kako bi mi bili u toj zelenoj tranziciji do 2030. godine. Znači, sa jedne strane govore da smo mi zagađeni, sa druge strane oni ništa neće i pritom ne pohvale ovo što je, na primjer, premijerka Ana Brnabić sa Evropskom unijom potpisala, što znači da oni konstantno iz dana u dan obmanjuju narod i ništa ne kažu onako kako zaista stvari hoće. Neće ništa, hoće i jare i hoće i pare. E pa što bi rekli, neće da može baš tako. Znači, morate da govorite činjenice i da informišete javnost situacije kakva zaista ona jeste i da radite nešto na tome, a ne
samo da nešto naravno kritikujete, i Beogradski metro zaista će da bude kruna Beograda, jer svi su imali negde oni prilike da urade nešto za grad Beograd, svi su oni negde tu iz bivših režimskih vlasti, ništa nisu radili, a sada kada je predsjednik Vučić uradio za Srbiju zaista mnogo stvari u proteklih 10 godina, oni bi da dođu, da sednu na tron i šta onda, da se hvali da su oni nešto uradili na tuđem uspehu, ali ne samo da se hvale, nego vidimo, oni hoće da raskinu put ka Evropskoj uniji, oni neće u zelenu tranziciju, oni hoće onda prljavu i uništenu Srbije, pa mislim da je za sada lider na čelu Srbije koji neće to dozvoliti, a narod naravno prepoznaje tu upravo igrariju koju oni igraju za sada. Ono što ste spomenuli, taj metro nam je preko potrebno. Ako pogledamo koliko se gradi iz grada, koliko automobila ima, mi ako ne budemo metro imali u narednih, ne znam, 10-15 godina, to će biti čist kolaps. Naravno, ako pogledamo sve neke evropske prestonice, ne bi mogla da funkcionišu bez metra, tako da je metro i tekako potreban. E sada zamolio bih režiju da pusti, tačnije da poslušamo izjavu gospodina Stankovića koji je izjavio: Srpska napredna stranka će na ovim izborima imati vrlo sličan rezultat kao i prošli put. Pa molim režiju da pusti. Mislim da će SNS imati predvidiv i vrlo sličan rezultat kao prošli put. Ne bi se iznenadio čak i da bude nešto malo bolji. Zato što ja ne vidim opoziciju toliko mnogo u kampanji van medija i van Beograda. A Srbija nije Beograd, to nije demagogija, to je prosto izborna geografija koja ima određene ishode. Jedini ko održu u stvari stranku su dve partije vlasti. Stranku kao instituciju, kao jedan skup organizacionih jedinica koje imaju kadrove i onda aktiviste na terenu, to su SPS i SNS. Ovi drugi su rasturili Demokratsku stranku koju je bilo teško napraviti 20. godina i napravili nekoliko malih partija. Ovako, poslušali smo ovu izjavu. Sad, koliko je važno da se samo setimo jedne stvari? Kada smo govorili o tome da je Vučić prvi predsjednik koji je ušao i razgovarao sa narodom, tu taj manir je negde prvi započeo aktuelni ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, gospodin Goran Vesić, kada je osmislio jedan kamper, odnosno jedan kombi s kojim je išao kroz opštine po Srbiji i na taj način razgovarao sa meštanima, popisivao njihove zahteve i naknadno su dobijali odgovore na tako nešto. Tome su se svi smejali. I svi su mislili da je to loš marketinški trik, da Vesić nema druga posla nego da ide da ćaska sa ljudima. Njegov posao kao ministra, kao tada zamenik gradonačelnika Beograda, je upravo bio da razgovara sa ljudima i da sluša koje su njihove zamerke, šta je ono što treba popraviti i tako dalje. To je bio hit na društvenim mrežama i to je bila takvo nipodaštavanje rada gospodina Vesića da to nismo nigde videli, ali on je nastavio svoj posao. Sad, Vladimir Obradović, kandidat za gradonačelnika Beograda, ukrao je ideju ministru Goranu Vesiću, koji je, dok je bio zamenik gradonačelnika, imao čuvenu pokretnu kancelariju i rešavao probleme građana. To se zvao Vesić mobil i on ga je sam predstavio i sam je predstavio i načine, ali i rezultate rada tako nečega. Hajde, dobro, napisao Vesić je napisao: hajde što me kopira opozicijani kandidat s pokretnom kancelarijom, uvek je dobro da se ugleda na bolje od sebe, nego kako mi se čini sviđaju mu se Trg Republike, pošto se upravo tu i uslikao, a to je upravo i naš najveći napredak. Pa evo, ja moram samo da kažem, Goran Vesić je zaista napredovao i mi pratimo njegov rad i jako smo ponosni na činjenicu kad vidimo koliko on ide iz dana u dan u svako selo, u svaki grad širom Srbije. Zaista imamo fantastične slike koje pokazuju i naravno videoklipove koliko on priča sa običnim građanima i običnim seljacima, šta je njima potrebno i koje probleme treba da se reši. Ali ja sam pratila unazad par dana Vladimir Obradović šta je govorio i o samom Goranu Vesiću i o tome koliko je kritikovao Trg Republike. Čak je rekao, baš evo sad se vraćam i na taj intervju od pre 2 dana, rekao je kako nije trebao da bude popločan taj Trg Republike, uopšte nije trebao da bude sređen, za te pare su trebali da budu, ne
znam, kupljeni 5 autobusa. Pa zašto prethodna vlast? Znači, nije ona sama sredila Trg Republike? Zašto oni nisu kupili tih 5 autobusa? Apsolutno ništa nisu uradili, nego samo kritikuju i čak na pitanje novinarke da kaže problem kanalizacije, kako može da se reši u Borči i tako dalje, on nije dao odgovor na to pitanje. Naravno, gledalci mogu to zaista da pročitaju i na to pitanje, ne samo što nije dao odgovor kako treba rešiti problem kanalizacije u Beogradu, u pojedinim delovima Beograda, nego je on na to pitanje opet kritikovao SNS i opet je kritikovao predsednika Vučića za tu istu, da kažemo, kanalizaciju. Znači, čak je, mislim, to je najlakše i to zaista oni rade i oni čak ni na pitanje novinara ne odgovaraju kako će da se reši pojedini problem, recimo. Kada vas kao kandidata za gradonačelnika neko priupita za neki aktuelni problem koji treba rešiti, onda kritikujete što ovi pre mene to nisu uradili. I okej, mislim, dobro je da narod i tako nešto zna. Sve se vidi i narod sve osjeća u krajnjem slučaju i mi smo deo tog naroda i mi smo vlasnici našeg glasa na ovim izborima. A kad neko iskritikuje opozicionog kandidata za gradonačelnika ili narodnog poslanika, onda je to skandal i produžena ruka Vučićeve propagande. Sad ćemo i to prokomentarisati. Neki su ovaj aktualni snimak puštali, nama to zaista nije namera. Negde je akcenat stavljen na ono što se na snimku dešava, iako mislim da je mnogo važnije ono što se nalazi kao supstanca. Da, i ne, mislim, u svakom slučaju nešto što je neprijatno pre svega za sve ljude koji su to morali neminovno da saznaju, a verujem i za gospodina lično. Da, evo, porazgovaramo i na tu temu, da li im smatrate da bi on sada trebalo da da neko opravdanje za ovako nešto? Da li se samo ljudima koji imaju ovakve snimke obijaju stanovi ili šta je po sredi? Ne, ja mislim da bi takvi ljudi generalno trebali apsolutno da napuste politiku, da se više ne bave politikom, zato što to nije prvi slučaj. Mi smo imali slučaj narodnog poslanika SPS-a također, koji je za vreme kada se razmatralo pitanje od nacionalnog interesa Kosova i Metohije isto gledao neprimeren sadržaj, pa je samim tim odgovorno dao ostavku na to mesto. Isto tako smatram da ovakvi ljudi ne bi trebali da se bave politikom, zato što svaki političar, svaki narodni poslanik, ministar, on mora da bude uzor građanima, znači on mora da bude sigurnost građana. Ukoliko postoji neko ko želi da živi dvostruki ili trostruki život, znači da njemu mesto nije u politici, zato što politika nije igra, narod nije igra, a mi smo tu da dajemo poverenje ozbiljnim ljudima i ozbiljnim političarima, tako da smatram da takvi ljudi treba da odu u politički zaborav, ako imaju imalo svog ponosa i poštovanja prema građanima, a ne da ih zamlaćuju u stvari, umjesto da rade za interese svojih građana, oni rade, vidimo, sa druge strane vrata neke druge apsolutno neprimerene stvari. Tako da smatram da svaki političar mora da bude uzor građanima, a ne da ima ovakvu negde, vidimo, privatnost. Ja sam dala, kada sam upravo najavljivala temu o kojoj ćemo razgovarati, negde sam i dala komentar na taj snimak, gde sam pomenula sve one u suštini mahom žene koje su imale iste takve snimke. Neke, na primjer, Kim Kardashian je zahvaljujući porno snimku postala najpoznatija i najbogatija žena u svetu. Pa se onda postavilo pitanje da li je ovo negde namerno pušteno kako bi se privukla pažnja i kako bi negde porastao publicitet, jer ljudi kažu da je i loš marketing dobar marketing, međutim ovo baš ne izgleda kao nikakav marketing. Ne možemo show biznis da poradimo sa politikom. Tako je, znači politika je zaista ozbiljna stvar i građani Srbije zaista moraju da budu upoznati da jedna ovakva, da kažemo, ljudska sramota ne treba da vlada Srbijom. I Mikitić je zaista ovim pokazao jedan totalni nemoral. I, kažem, u zapadnim zemljama, ukoliko bi se to desilo, a dešava se zaista stalno i na svakom nivou i u Americi i po Evropi i tako dalje, ali oni potpuno odu u politički zaborav, znači oni daju ostavku i oni potpuno budu skrajnuti sa političke scene do kraja života. A mi vidimo ovde slučaj da se on povukao iz kampanje, ali da je ostao i dalje na listi. Znači on i dalje hoće funkciju, i dalje hoće da bude narodni poslanik i da prima naše, da kažemo, pare i tako dalje, a da tim istim parama kupuje narkotike i da dalje, naravno u budućnosti, nastavi takvim životom. Tako je, tako je. Verujte mi da narod veoma dobro. Pa iskreno budem i nisam baš nešto siguran u to. To se pokazalo u poslednjih nekoliko godina da stvarno pamti, ali svakako bi se složila sa koleginicom Zvezdanom. Pa da pamtimo, ne bismo davali opet priliku nekim drugim ljudima koji su
činili dok su vladali u svom mandatu neke stvari koje su neoprostive, ali dobro. Ja bi zbog toga vratila cenzus na 5 do 7%. Zašto to sad nije urađeno? Pa, znate šta, svaka demokratija mora da ima i opoziciju. Predsednik Vučić je to prepoznao i dao im je šansu, ali mi vidimo da oni tu šansu iz dana u dan zloupotrebljavaju, da oni tu šansu koriste da negde, uprko svim naporima, oni se ne bave nacionalnim pitanjima, nego njihovo nacionalno pitanje izgleda kako da unište Aleksandra Vučića, ali vidimo da Aleksandar Vučić tekako ne odustaje čak ni od toga, nego da se on bori i protiv toga neće da ostavi u stvari opoziciju, tek tako da oni ne budu... Možda ste sad rekli ključnu stvar. Dakle, oni se bore ne za dolazak na vlast, nego se bore za to da Aleksandar Vučić da ga skinu sa vlasti. Jel to znači da priznaju da je sam Aleksandar... Da li to znači da priznaju da je sam Aleksandar Vučić kao institucija predsjednika u stvari stub očuvanja srpskih interesa? Tako je. Jer iz Biljelinog izlaganja sam ja to sad... Jeste, evo i predsjednik Vučić je u Areni juče rekao, oni apsolutno ne pričaju ni o čemu drugom, znači ni o Kosovu i Metohiji, kad ih pitate, kažite nam nešto kako ćete poboljšati, da kažemo... Uslove, da. Tako je, uslove života naših građana tamo, oni kažu... Hoćemo da slušimo Vučića. I kako ćemo da slušimo Vučića? I tako sve, šta god da ih oni pitaju, i novinari ili kogod, njima je jedini fokus da se Aleksandar Vučić sruši sa vlasti i da ode sa vlasti. Da, mi vidimo da su oni hteli da premeštaju spomenike Stefanu Nemanji, spomenik, pa da su hteli da ruše Beograd na vodi. Znači, oni bi da ruše, dok mi sa druge strane imamo čoveka koji gradi Srbiju. Znači, to su dve različite stvari, ali meni je prosto neverovatno da se oni negde ne ustežu da daju takve izjave. I ovo je apsolutno pravo koleginica Zvezdana, da oni na pitanja novinara nemaju odgovor, nego odmah okreću kursor na jednu ličnost, na Aleksandra Vučića. Vi nemate ni jedan konkretan odgovor koji novinari sa njihovih televizija gde oni gostuju ih pitaju konkretno, pa valjda ste se spremili, valjda ste došli u emisiju, valjda znate šta će novinar negde otprilike da vas pita, ali ne, oni i dalje drže taj fokus i taj kurs samo na Aleksandru Vučiću i tu je njihova greška, ja mislim da se oni ne bave suštinskim stvarima nego jednom ličnošću. Pogledat ćemo sada jedan prilog, međutim, kad bi oni govorili više o svojim programima, mi bi onda imali priliku da govorimo o njima i njihovim programima. Pošto oni govore o Vučiću, ja onda sam prinuđena da svaki put kad pomenem nekog od njih, svaki razgovor se završi opet na istom tom predsjedniku Vučiću. Pogledat ćemo još jednu izjavu. U pitanju je gospodin Stanković. Snima gospodina Mikitića skandal jednog narodnog poslanika, pa molim režiju da to pusti. To je skandal jednog narodnog poslanika. Ništa više i ništa manje od toga. Niko nije imao neki naročit interes. Ja vidim da se tu provlači bije. Kao neko ko je, ne znam, valjda lansirao taj snimak ili tako nešto. Meni je to apsolutno sporno, zato što ne vidim nikakav... Prvo, ne spada u red ovlašćenja Bezbednosno-informativne agencije. Drugo, čak i ako je da pretpostavimo ono što oni pretpostavljaju, to je da oni imaju neki politički zadatak. Ajde, iskreno govoreći, gospodin Miketić, pre nego što je postao heroj ovog videosnimka, pre nego što je postao politička severina, da li je neko znao za njega? Mimo nas koji smo čuli za tu koaliciju. Mislim, čak i u toj koaliciji on nije lider. Tu su lideri Zelenović i Ćuta. Dakle, on nema političku težinu da njegovo prisustvo u kampanji i njegovo liderstvo menja neke odnose snaga. Je li tako? Ti kad bi je ispitivao od njegov nivo poznatosti pre ovoga, verovatno ne bi bio ispod 10%. Provladeni mediji gaze po tome zato što je on simbol moralne nesavršenosti zahteva i tog protesta Srbija protiv nasilja i te koalicije koji se odnosi na jednu kulturološku dimenziju ove vlasti koja je pripisana, a to je da ona promoviše reality programe, pornografiju i tako dalje. Sad, kako vi imate kredibilitet da postavljate to pitanje kada čovek koji je na vašoj izbornoj listi ima takve privatne sklonosti kakve ovo ima, kada sam sebe snima u društvu tih i tih i koristi to i to, i to sad nije bitno. To je malo i degutantno pitanje i pokazivanje tih snimaka i tako dalje. Ali ima i ona emisija, mislim, američka iz 80. godina, Tražili ste, gledajte. Dakle, teli ste da nas udarate zbog realitija, teli ste da nas udarate zbog, ne znam, REM-a koji to dopušta. E, aj sad da vidimo kakvi ste vi. I onda ispliva
kojim kanalima, ja to ne znam, ispliva taj snimak. I onda se, pa ne, neću time se bavim, mislim, meni je to degutantno, ponešeno da uopšte o tome pričam. Ali ono što mi je, ne, ne, čekaj, ono što mi je tu sporno, jeste politički udar jednog dela opozicije i nevladinog sektora na Bezbednostnu informativnu agenciju i rušenje njenog kredibiliteta. Od te agencije se tražilo da da ekspertizu kako je nastao snimak. I oni su to rekli. I to odmah? Odmah. Drugo, desilo se nešto što, pazi, jeste zaista nepotrebno. A to je da su oni morali da objasne javnosti da gospodin Miketić nije pod njihovim nadzorom. Da li onda oni imaju karakteristiku tajne policije ukoliko pričaju ko je pod njihovim nadzorom, pod pritiskom javnosti? Pa to je rušenje te institucije. Pa ona treba i da vodi tajne operacije. Kako će voditi tajne operacije kad nekom novinaru, kad nekom nevladinom sektoru ili kad nekim političarima mora da objašnjava ko je, ko nije? Pa oni to treba držati kao deo njihove strogo poverljive misije. Evo, poslušali smo izjavu gospodina Stankovića. Ljudi se ustručavaju da ovo komentarišu na jedan banalan način, jer kao ozbiljna je stvar u pitanju, jeste ozbiljna stvar u pitanju i bilo bi možda, koji je vaš predlog za ovaj, na koji način biste vi ovo prokomentarisali? Eto, samo jedan minut imamo, pa ako možda. Ništa, ja sam iskazala svoje mišljenje, jer meni je neverovatno da neko priča o drugima, da i tekako zna šta on radi upravo kada se kamere isključe, da je to jedno licemerne, jedna dvoličnost i u stvari da je to izigravanje naroda, jer vi ukoliko vodite takav život, onda barem bi se trudili da ne kritikujete nekoga drugog ili da kritikujete neke druge televizije koje imaju, upravo bi se složila sa gospodinom Stankovićem, koji imate reality, kada vi imate reality ta isti u vašem životu, evo to se ukoliko bi, ukoliko bi bio iskren i izašao i rekao da ja podržavam legalizaciju prostitucije, mislim da treba da im se pruže bolji uslovi, da to bude zakonski regulisano, da mislim da treba legalizovati i opojne supstance jer bi to smanjilo, kad bi na taj način možda pristupio ovom problemu, da li bi javnost bila manje uzrujana? Ne, ja evo samo za kraj da kažem, znači da zaista osuđujem ovo što se desilo i osuđujem to što on uopšte napada i mog urednika Dragana Ivu Vučićevića, što smo uopšte pisali o tome, i Nebojšu Krstića koji je čovek rekao samo svoje mišljenje na sve to, tako da, a on je sam bio taj koji je postavio tu fotografiju prvi i koji je, da kažemo, čitavu ovu lavinu pokrenuo, a onda su mu svi živi krivi, i novinari, i predsjednik Vučić, i Bezbednostna informativna agencija, apsolutno svi, a on je na prvom mestu on sam kriv za to. To je to za danas. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala vam.